Ono čega se ja sećam jeste da su moji roditelji nekako uvek želeli da se ja osjećam dobro i da budem sigurna da ćemo mi prevazići šta god je u pitanju. I to je negde meni stvorilo osjećaj da zapravo ja nemam neki problem, ali da moram da ipak vodim računa. Ja sećam se kada smo došli kući, mama je izašla da bi otišla do prodavnice da nešto kupi, ostao sam sam sa tatom. I on me je uhvatio za ramena i pitao me je da li se plašim. Ja sam mu tu već kroz suze odgovorio da naravno da se plašim. I on mi je odgovorio i ja se plašim, ali je sve u redu, mi smo Bogdanović i mi ćemo to da prebrodimo. Šta su oni proživljavali i šta su oni iza zatvorenih vrata radili, ja to stvarno ne znam. I oni dan danas meni neće to da prenesu. Ja verujem da je njima bilo i tekako teško da se njihovo dete suočava sa svim tim. I negde, sad godinama, evo već 23 godine kasnije, negde što ja mogu da vidim je da su od mene možda napravili i malo razmaženu devojku koja je navikla da ima sve što poželi. Ne sećam se, recimo, da su plakali, a sigurno jesu, ali su uspeli to da od mene sakriju, da me od toga zaštite i mnogo im hvala na tome. Mislim da je to baš dosta značilo da i ja sve to prihvatim kao nešto s čim guramo dalje. Nikad mi nisu rekli, nikad nisam imala nikakav očaj, tugu kod njih, da eto kao da je njima teško što ja imam ovaj dijabetes, ono brat je bio stvarno super, ono išli smo, imali fizičku aktivnost, odnosno smo bili napolju zajedno, tako da nekako to nisam ni ja ni moja sredina, barem kažem eto to nisu pokazivali da je to nešto strašno, tužno, da su ljuti, da su, kako to danas nekako kroz rad sa ljudima koji imaju dijabetes kod roditelja se vidi ta malo ljutnja što im je dete bolesno. Ja to nisam, na primjer, osetila kod mene u moje porodici. Ako treba da me ubode u moj mali stomak ili moju malu ruku, da je njoj to bilo gotovo nezamislivo. Tako da mislim da je na početku to tata radio. Njemu je bilo lakše da to prihvati, a tačno se sećam scene pre nego što je mama eto uspela da smogne snage da mi prvi put da insulin. Ona je napunila taj špric sa nekom određenom količinom vode i prvo je sebe ubola tim, ne tim, tačno špricem, dakle jednim drugim, samo kako bi videla kako je to, kako bi znala kako se ja osjećam u tim trenucima kada više puta dnevno moram da dobijem insulin. Ja to tada uopšte nisam znao, ali znali su moji roditelji kojima je javljeno, čini mi se, putem telefona da njihov sin mora da ostane u bolnici kako bi primio insulin jer mu je šećer 22. Oni do tada nikada nisu čuli da neko ima toliku vrednost šećera, a da je pritom i dalje živ. I sećam se, to jest, ne mogu da znam šta im je tada sve prolazilo kroz glavu, mogu samo da prepričam ono što su oni kasnije u nekim razgovorima, čak sa prijateljima, ne direktno sa mnom, pričali, kako nisu bili uopšte sigurni da li ću ja da preživim i da li može da se preživi kada je detetu šećer 22. Sećam se vrlo jasno tih, ne mogu reći ni momenata, tih perioda ili tog jednog dugačkog perioda, možda nekoliko godina nakon što je dijagnoza uspostavljena. I da, to je plakanje i to je prosto neko beznađe i konstantno pitanje zašto baš ja, zašto ja, zašto se to uopšte desilo. I ono što mi u tim trenucima pomoglo jeste potpuno otvoren razgovor sa roditeljima gde su me oni prosto ohrabrivali i dali mi podršku da eto, i to pitanje prebrodim. Jeste mi nekad pravilo to problem, kažem da nije, prosto na užini u školi, na primjer, to mi je bilo onako, nekad mi je smetalo što ne mogu, na primjer, da jedem što jedu i ostala deca. Meni je čak mama prebacivala na neke razne ishrane, kako se zove, pokušavajući vjerojatno da mi izleči što dijabetes, što vitiligo, pa mi je donosila čak užinu na odmor, neke makrobiotičke, neke razne stvari mi je donosila. Ti momenti su se javljali uglavnom možda
tek par godina nakon što sam oboleo dijabetesa i u tom nekom periodu i puberteta i tog nekog bunta. Mislim da se to pitanje postavlja samom sebi dok ne ojačate na tom nekom mentalnom nivou. Jer danas ja sebi uopšte ne postavljam to pitanje. Naprotiv, ja danas kada me neko pita, ja pa jel znaš kako, zašto, ne i ne interesuje me. Zašto sam ja ta koja je dobila dijabetes, zašto to ne može da bude neko drugi? Ono što je na mene u stvari uticalo da o tome razmišljam, mislim da je bila moja mama. Dakle, tata nije o tome razmišljao ili barem nije o tome pričao, ali mama je ponekad umela da se rasplače kada, na primjer, imam neke veoma teške epizode sa hipoglikemijama, sa dijabetičkom komom, sa konvulzijama i primanjem glukagona, dakle kada ja kao veoma mala nisam pri svesti. Mislim da je posle tih nekih epizoda mama umela da se rasplače i da kaže kako bi ona najsrećnija bila da taj moj dijabetes može sa mene da se prenese na nju. Kad su mi rekli da treba da nosim insulinsku pumpu, ja sam zamišljala da je to neki aparat koji će ići pored mene i tako dalje. I to je koji mene izazvalo onako jedno ozbiljno odbijanje. I tada sam pitala, velike Bože, zašto baš ja moram da imam i dijabetes i da nosim te aparate oko sebe i tako dalje, ne znajući da će to dalje da mi donese apsolutno fenomenalan život. I u različitim situacijama kada doživim neki emotivan pad, da kažem, prevazilazim ih na različite načine, ali sistem uvek isti, zapravo. S različitim ljudima, ali sistem uvek isti. Dakle, podrška, stalno pričam da je to najvažnija stvar. Ja sam od starta dobila podršku unutar porodice. Jedni između drugih smo komunicirali, bili smo otvoreni. Bili smo otvoreni ka drugima o tom problemu. Tako da svi smo uvek znali da ja imam određeni zdravstveni problem i da moram da imam neku terapiju. I to je negde meni ulilo danas sigurnost da nemam problem sa tim. Dakle, neću da krijem da imam neki problem, niti ga zapravo doživljavam kao da ga imam. Da budem iskrena, ne pitam se toliko često zašto baš ja. Ne gledam na dijabetes kao na svog protivnika. I mislim da je to moja prednost u samom početku, jer na dijabetes sam uvek gledala kao na svog nekog saputnika, gde ne želim da on toliko utiče na moj život i da vlada njime, nego iako su to nekada loši rezultati, iako mi je nekada teško, gledam da to prevaziđem i da mu ne dajem toliko na značaju. Jer jednostavno smatram da se treba boriti sa njim i pokazati mu da nekim zdravim razmišljanjem možeš sa njim sasvim normalno živeti. U početku, naravno, to se prvenstveno dešava svakako u bolnici, dok je još uvek u toku taj period privikavanja. Imao sam svakako te trenutke, zašto baš ja, ali srećom imao sam odličan tim i lekara i psihologa koji su bili tu uz mene i naravno da nisu mogli da mi odgovore zašto. Oni su naravno probali da mi objasne da je dijabetes takvo oboljenje, da se još uvek, nažalost, ne zna tačan uzrok i tačno šta to nekoga predodredi, da li će dobiti ili ne. I već je to na neki način meni bilo, pa okej, desilo se. Ono što je najbitnije jeste da sam gotovo odmah prihvatio da nisam ja kriv. Jer to je ono što je možda i jako bitno u celoj toj situaciji. Dakle, da ne smemo da krivimo sebe za svoju bolest, jer je zaista nismo sami izazvali. Pa, dijabetes uvek stvarno opisujem kao stanje sa kojim svakodnevno živim, kao neku svoju svakodnevicu koju svako danas ima. Danas, nažalost, svaki drugi čovjek, ako ne i svaki, boluje od neke bolesti. Dijabetes je nešto sa čim se živi. Dijabetes ne možeš da zanemariš pa kažeš danas neću voditi računa o njemu, nego jednostavno i danas je on, od kada ustanem od ranog jutra, sastavni deo mog života, pa se shodno tome i ponašam. Ne sjećam se stvarno da sam ga ikad u svom životu nazvala bolešću, jer iskreno mislim da nije. Dijabetes postaje bolest onog trenutka kada dozvolimo sebi da dobijemo neke komplikacije od njega. Mislim da na to pitanje ne možemo da damo jednoznačan odgovor.
jer svakako u medicinskom smislu dijabetes se vodi kao bolest. I ona to i jeste, zato što kod dijabetesa, kao i svih drugih bolesti, postoje komplikacije zbog loše regulacije. U tom smislu ne smemo zaboraviti da to jeste bolest i da je to jedno ozbiljno stanje sa kojim mi živimo. Kad govorimo o stanju, poenta je da u tim situacijama i na taj način mi zapravo želimo da pokažemo, jer kad kažemo bolest, to ima neku negativnu konotaciju. Jer ipak poenta je da, iako dijabetes jeste ozbiljan, da on ne sme da upravlja našim životima. I zato kažemo da je to stanje sa kojim mi živimo, nešto sa čime se mi suočavamo svaki dan, ali ga pobeđujemo. Bliže sam tome da je dijabetes stanje, ali zaista nemam problem ni sa tim kada neko kaže da je bolest. Možda to ima veze malo sa mojom strukom, pa shvatam da tu postoji patogeneza, da tu postoje neki mehanizmi koji su narušeni i onda to po prostoj definiciji jeste bolest. Ali sa druge strane, to jeste stanje sa kojim se živi, jer, opet kažem, ne ograničava vas ako vi znate kako da se u tom sistemu postavite. Ja bih isto rekla da je stanje, ali uvek trebamo da imamo na umu, koliko god mi pričali, to je stanje, jeste stanje, poremećaj metabolizma i sve to što dijabetes nosi, ali moramo uvek da imamo jedan znak uzvika da je to ipak bolest. Znači da, jer nekako zavisi to opet do osobe, jer imate prosto ljude koji su, ono će da to prihvate kao neko stanje i neće voditi računa o dijabetesu. Mislim da tu mora da se povede računa, jer dijabetes može da bude, koliko god mi pričali sve tako neke lepe stvari, dijabetes može da bude izuzetno ozbiljna bolest, problem, jer razvija komplikacije koje su izuzetno ozbiljne, čak mogu da budu i, mislim, da budu i smrtni ishodi. Često ljudi sa dijabetesom vole da kažu da je to stanje i mislim da je jedan od razloga to taj što se na neki način bolje osjećamo kada to kažemo. Nama je samima lakše kada kažemo dijabetes predstavlja stanje, a ne bolest. Ali mislim da je nemoguće odlučiti se i reći da je to ili bolest ili stanje, upravo zato što svaki naš dan je drugačiji. Ja ne volim iskreno kada neko dijabetes posmatra kao stanje, jer sam ja to doživeo uglavnom od lekara, od doktora koji stalno izlaze sa rečenicom, ali dijabetes je stanje. U tim trenucima meni najradije bih im odgovorio, ok, evo vama sada insulin, evo vama sada aparat za merenje šećera, pa vi lepo uzmite i dnevno se bockajte jedno 7, 8, 9, 10, 15 puta i to radite svaki dan, 365 dana u godini. I sad 21 godinu vi se bockate i konstantno dajete sebi injekciju. Ja kad slušam danas ljude koji treba da odu, ne znam, da prime vakcinu jednom godišnje, oni od toga prave bauk. A šta onda mi koji se svakodnevno ubadamo sa insulinom po 7, 8 do 10 puta, šta mi onda da kažem? Zato ja ne volim stanje. Opet razumem ljude koji neće da kažu to je bolest, jer dijabetes ne boli, dok naravno ne dođe, ne daj Bože, u situaciju da se javljaju komplikacije zbog neregulisanog dijabetesa, ali po svim parametrima dijabetes jeste bolest. Pa, iz svega što sam do sada rekla, definitivno je dijabetes u mom životu stanje. Ali ne mogu da kažem da nije bolest. Dakle, stanje je zato što ga ja tako doživljavam. To je, mi volimo u udruženju da kažemo da je to naš sladak životni saputnik. Svi znamo da životni saputnici, bilo da emotivni, bilo u poslu, životni saputnici u poslu, da tu ima i uspona i padova i da zapravo morate da pravite neki kompromis. Sa životnim saputnikom dijabetesom takođe mora da postoji kompromis. Dakle, ja sam morala da usvojim neki način ponašanja kako bih sebi pomogla i kako bih držala dijabetes pod kontrolom. Takođe, da ima situacija u kojima zaista se osjećaš nemoćno, one su retke, ali postoje. U tim trenucima mogu da percipiram to kao bolest i da nazovem bolešću, ali iskreno, ja ne znam kad sam za sebe rekla da sam bolesna, čak i kada sam prehlađena. Dakle, to je jako retko, ja tu reč ne volim, imam i negativnu konotaciju. Možda nesvesno je postojala neka, ali kažem,
ja sam dijabetes pretvorio u neku vrstu stimulansa da pokažem drugima da on ne može ni u čemu da me zaustavi. I zaista i jeste tako. Ako mene neko sada pita da prođem kroz ovih 21 godinu i da vedem neku prepreku zbog dijabetesa, ne, ja mogu samo da mu navedem šta sam sve uradio uprkos dijabetesu. Ono gde postoji prepreka i sa čime nisam sigurna uvek kako da se nosim, jeste to što ja nekada osjećam krivicu kada tokom jednog dana imam jedno ili više hipoglikemija i znamo da hipoglikemije uvek izmore. Ne svaka u istoj meri, ne svaka na isti način, ali posle njih je nama potreban određeni period da se mi, da tako kažem, regenerišemo i da popunimo te ispražnjene baterije. Meni lično dijabetes ne može da bude prepreka zato što sam ja navikla da živim sa njim. To je, da kažem, i prednost imana kad dobiješ dijabetes kao mali. Ja sam u sve što sam u životu radila ušla sa dijabetesom. Tako da sam se navikla na to da možda imam određen odgovornost prema sebi da ne guram do apsolutno krajnjih granica sve što zamislim. Ali takođe mislim da dijabetes može da bude stimulans. I generalno kažu da ljudi koji imaju dijabetes se trude da budu još bolje, da pokažu zapravo da oni imaju stanje, a ne bolest. Ne mogu zaista sada da izvojim nijedan primjer što je zapravo jako dobro, osim možda kad su u pitanju neki emotivni odnosi. Nisam imala prepreke, nisam nikakvo ograničenje. Mislim, ja sam se bavila, igrala sam folklor. Onda je mama malo samo ubacila više nekih aktivnosti, išla sam na baze, na neke vežbe, na pojma. Ali nisam, mislim, bavila sam se nekako svim istim stvarima što su radili moji vršnjaci, što sam napolje, nisam prosto, i posle kad sam i porasla, nisam nikad, čak sam išla i na skijanje. Mislim, nisam nikad imala, znači, situacije da ne mogu da radim nešto što rade moji drugari. Neki još izazov koji imam svakodnevno je što nosim na vidnom mestu insulinsku pumpu. Pa me često pitaju da li je to pager. Novi kolega koji je došao na posao mislio je da tako slušam muziku tokom dana, ali mu nije bilo jasno zašto nemam slušalice dok idem kancelarijom. Pa sam eto njemu iznova objašnjavala šta je to, kako to funkcioniše. Ali opet ja smatram da to nisu prepreke i meni je drago kada se ljudi uopšte interesuju da obrate pažnju šta ti je to i onda tako nastavimo priču o dijabetesu, jer svako u porodici ima nekoga koji ili ima dijabetes ili je u predispoziciji da dobije dijabetes i tako to krene neka priča o zdravim stilovima života, fizičkoj aktivnosti, ishrani i tako dalje. I mislim da se lepa komunikacija ostvari sa ljudima i na taj način, što da ne. Osim onih početnih, kada sam tek dobila dijabetes pa nisam mogla da jedem slatkiše, a druga deca jesu, dok se malo tu nije uspostavio sistem, eto jedino to, ali što se drugih stvari tiče, prepreka kao takva, stvarno mi nije bio za život kakav ja vodim. Kada je dijabetes u pitanju, možda su i postojale neke prepreke, ali možda ih nisam bio svestan. Iz neke svesne sfere ne mogu da se setim u bilo kog trenutka da mi je dijabetes napravio problem. Možda su to neke svakodnevne stvari, recimo sada bih želeo da izađem, ali moram ipak da sačekam jer mi je upravo pao šećer i morat ću narednih 15 minuta ipak da ostanem još kod kuće, ali to se ne bi smelo smatrati preprekama u tom smislu jer su to neke svakodnevne stvari. Kad su u pitanju one neke veće i bitnije, da li me je sprečio da upišem srednju školu koju želim, fakultet koju želim? Apsolutno nije. Pa ne znam, mislim, ja nekako kažem, ja ga zovem moj slatki životni saputnik, kako se zove, i nekako on je deo mene i prosto ja to nekako volim i sa ljudima sa kojima pričam, koji takođe imaju dijabetes, da li su to deca, mladi ili odrasli. Što pre postanemo najbolji drugari, jer sa dijabetesom možeš samo da se posvađaš, ali će samo tebi da bude loše u tom smislu ako se posvađate. Znači da nekako, da ne možemo da ga ignorišemo, on je tu i prosto ja nekako ne mogu da ga razdvojim od sebe, on je deo mene, mislim prosto ja nekako
to sam ja, znaš, i nekako dijabetes sam ja. Dijabetes danas je jedna cool bolest, mislim cool bolest, ono otprilike ako moraš nešto da biraš, to je, mislim, to ti sad ovako kažem, nisam krenula da pričam kao odgovor. Ali mogu nešto na to foru, zato što jeste. Mislim, bar ja ovo što čujem ljude da kakve probleme danas imaju dijabetes, ti zapravo promoviše zdrav način života, promoviše ti očigledno udruženja, rade, mislim, raznoraznih grupa i tako dalje, da putuju, ljudi se upoznaju, gadžeti, tehnologija, iz percepcije mojih prijatelja, a sad i moje, je da je dijabetes cool. Ozbiljno stanje kome se moraš posvetiti. Po meni je negde, ako već ne želiš da se toliko udubiš, ako ne želiš da se informišeš, onda trebaš da se pridržavaš onoga što lekari kažu, nemoj da jedeš ništa slatko i daj tri puta insulin po tim dozama koji su ti oni odredili. Ali ako želiš da stvarno nešto učiniš za sebe, ako želiš stvarno da živiš normalnim životom, onda iskreno mislim da je potrebna velika edukacija i velika posvećenost. To ne treba da predstavlja opterećenje i ne treba da predstavlja nešto što će tebi ugroziti normalan način obavljanja života, nego jednostavno mislim da je potrebno da se upoznamo sa svakodnevnim situacijama životnim koje prolazimo. Mislim da ne možeš da odeš na trening, a da ne znaš kakav ti je šećer pre treninga, u toku treninga, posle treninga. Na dijabetes danas gledam kao na stvar koja je bila, rekao sam već, predodređena da mi se desi, da bi me izgradilo u osobu kakva sam danas. Da bi me naučilo disciplini, da bi me naučilo odgovornosti, da bi me naučilo da ništa ne mora da izgleda kao na prvi pogled i teško i zahtevno, već da svaka ta neka strana medalje ima i onu sjajnu stranu, ima onu manje sjajnu. Život sa dijabetesom ima svoje i dobre i loše dane, da tako kažem. I treba prihvatiti da ako se jedan dan probudimo sa nekim visokim šećerom za koji možda nismo sami krivi, a nismo ni sigurni zašto se desio, da ne obijamo glavu ceo dan, već da se potrudimo da ostatak tog dana bude koliko je to do nas što normalniji. Upravo zato što nam je potrebno da skupljamo non stop tu snagu, tu mentalnu snagu koju mi svi stvarno imamo, kako bismo se možda u nekim težim još situacijama bolje poneli, lakše izdržali i na kraju dana mi bili ti koji pobeđujemo dijabetes i sve ono što on nosi sa sobom. Možda da nemam dijabetes, radio bih nešto drugo, ali ono što je najbitnije jeste da sam zadovoljan tim stvarima kojima se bavim upravo zbog dijabetesa. Sa dijabetesom sam nastavio da se bavim jer drugim aktivnostima koje sam radio i pre toga, to je bavljenje i glumom i muzikom, pa čak i sportom, i zaista nisam dopustio da me dijabetes puta u tim stvarima. Čak mi je u nekim situacijama i pomogao da se bolje pripremim za neke stvari, jer znam da stvari za koje se ne pripremamo, stvari koje su iznenadne, svakako ne prijaju našem organizmu, jer se to direktno odražava na dijabetes. Tako da me je na neki način naučio da planiram dosta unapred, a to svakako smatram kao jednu vrlinu, a ne manu. Ja volim da kažem da je dijabetes moj partner i da kao i u svakom životu sa partnerom, u tom zajedničkom životu, budu one faze kad se divno slažete i kada vam je baš lepo i tu ste jedno za drugo, pazite se, čuvate se, a onda naiđu i one faze kad malo dođe do nekih nesporazuma, svađa, pa biste verovatno najradije da pobegnete, da odete, ali znate da ne možete, pa ostajete tu i prosto dajete sve od sebe da sistem funkcioniše. I tako je zapravo sa dijabetesom. Ako ga vi čuvate, ako ga pazite, ako vam je dijabetes prioritet, onda ćete se lepo slagati i onda će sve ići kako treba. Kao i, kažem, sa partnerom ili sa osobama sa kojima živite.
I danas, kao i uvek, bih upisala dijabetes kao neko svoje normalno stanje, normalno funkcionisanje, s tim što ja eto, imam još jednu odgovornost u toku jednog običnog dana u odnosu na osobu koja nema dijabetes. Negde mislim da me dijabetes ne sprečava ni u čemu, s tim što jednostavno moram da procenim neku situaciju i da adekvatno reagujem na nju. Zaista može da bude izuzetno naporno, ali vi kada živite duži niz godina sa dijabetesom, vama to pređe zaista u jednu rutinu, jedan stil i način života. Da vi to više ne posmatrate tim očima, ne posmatrate vi to kao opterećenje. Jao, ja sada moram da izmerim šećer, pa jao, to je teško, pa sad moram da se... Ne, naprosto, ako posmatrate to kao da vam od toga život znači, što i jeste tako, vi ćete to obavljati kao najnormalniju stvar i kao što ostali ljudi ujutru kad ustanu da se umiju i operu zube, mi to isto sve radimo, samo što uz to uvek merimo i šećer i dajemo insulin. Nekome ko uopšte ne zna šta je dijabetes, rekla bih da je on tu negde oko svih nas, tu sa nama, i da treba malo pažnje na njega da obratimo. Ako ne znate šta je, možemo da razgovaramo o tome šta dijabetes jeste. Ne mogu da kažem da mi je oduzeo. Imala sam prosto i detinjstvo i prosto nekako život. Najnormalnije sam funkcionisala, živela. Jeste da tu ima ove trenutaka kada sam ležala u bolnici, ove kako se zove, ali to je nekako, sam ga ja prihvatila, jer što pre nekako prihvatimo dijabetes, bit će nam lakše da funkcionišemo kroz život, jer to neko negiranje i da nešto radim protiv, da kažem, ono, ove, ignorisanje dijabetesa će samo meni da bude loše. Prosto nekako moj život s dijabetesom, jer opet kažem, nekako ne mogu da ga razdvojim. Mislim, prosto to sam ja. Ja živim taj život osobe sa dijabetesom i nekako idem dalje, glavu gore i idemo da vidimo kako će da bude bolje. Postoji fraza koju vrlo često koristimo, a to je sa dijabetesom je lako ako znate kako. I s jedne strane ta fraza definitivno jeste istinita i tačna, jer je neophodno da znamo kako dijabetes funkcioniše, da upoznamo svoj organizam, jer dijabetes nije univerzalna stvar i svaka osoba koja boluje od njega reaguje na neke stvari potpuno drugačije od drugih. Ali ipak ne može se reći da je lako, jer ne smemo da ni podaštavamo na neki način bolest, jer dijabetes jeste jedno ozbiljno stanje i mora se kao takvo i prihvatiti. Po navici se budim u neko normalno doba dana u određeno vreme. Prvo što uradim jeste da izmerim šećer kako bih znala da li odmah možda treba da dam određenu dozu insulina, da li tu dozu mogu da odložim pred obrok koji ću da uzmem, koliko ću insulina uzeti za taj obrok. Dakle, samo pričamo o jednom, o prvom obroku koji ću pojesti taj dan. Nakon toga sledi ili to da se, dakle, da idem na fakultet, da se bavim bilo čime što u tom trenutku, dakle, radim, nevezano za to da li je neki rad, da li je neka vrsta volontiranja, aktivizma po pitanju dijabetesa. Isti taj mali ritual se obavlja pred svaki obrok. Kada usvojite sva ta znanja i veštine godinama unazad, imate mogućnost da radite apsolutno što poželite. Ja sam jedno vreme svakog dana pre posla išla na plivanje. Sat i po vremena sam plivala, dođem na posao, odradim sve što treba. Dakle, budući da mi je dosta dinamičan posao, to podrazumeva i sastanke, i događaje, i pisanje izveštaja, i planiranje, sve to u jednom danu. Nakon toga, zavisnosti opet od aktivnosti, mogu da odem na još jedan trening. Dakle, ti treninzi su zato što ja želim psihički i fizički da se drugačije, kako da kažem, setujem, da se opustim, da obnovim energiju itd. Nije mi primarna stvar samo da bih vodila računa o dijabetesu, već o mom, da kažem, zdravom telu i zdravom duhu. Da li idem na piće, da li ću da odem u bioskop, u pozorište, da li ću da odem na neku izložbu, da se vidim sa prijateljima, da budem sa mojim bratancima, što dođe kao još jedan vid treninga. Ili ću kod kuće nešto da radim, pitanje je samo moje odluke,
Opet, s druge strane, sve to može, sve ovo što sam rekla može da bude i u jednom danu. Dakle, ja sam lik koji voli i vodi dinamičan život i ne vidim dijabetes kao bilo kakvu prepreku, smetnju. On jednostavno ide pored mene. Ja bih možda rekla nešto u smislu toga da sada jeste teško i bit će teško jedan određeni period. Nekome čak može da bude teško i prvih nekoliko godina i da to zavisi od toga koliko smo ne samo mi sami spremni da prihvatimo dijabetes i sve što on nosi, već i naša okolina. Upravo zato što to kako se naša najbliža okolina ponaša po pitanju dijabetesa zavisi i to kako ćemo se mi ponašati. Dakle, ako neko ima negativno iskustvo u porodici, ako neka porodica pokušava da možda sakrije to da njihov najmlađi ili mladi član ima dijabetes, mislim da ni toj osobi uopšte neće biti lako i da će se možda mnogo duži period mučiti i bit će joj teže da prihvati bolest nego što bi je bilo da ona ima potpunu podršku. U dve rečenice to bi trebalo da izgleda bukvalno: ljudi, edukujte se, pričajte sa drugima, delite vaše iskustvo i okružite se ljudima koji neće da ne mogu da kažem sažaljevaju, mada ima i toga, nego koji će da vas stimulišu i bodre, koji će videti da ste vi heroj. Mi jesmo heroji naših života, samo mi znamo kroz šta prolazimo i na koji način to prolazimo. Ali porodica to sa sobom takođe osjeća i zato mislim da je jako važno da u tom procesu edukacije i nadograđivanja svojih znanja mora da to da se deli i sa porodicom. Roditelji, braća i tako dalje treba da budu uključeni zato što će oni biti sigurni da ti znaš šta treba da radiš i automatski će biti manji pritisak i na njih i na tebe. Tako da mislim da je, dakle, da kažem, edukacija, komunikacija i ta podrška. Osobama koje su tek dobile dijabetes i koje ulaze u taj svet, bih svakako prvo preporučila da se informišu i edukuju. Danas su toliko dostupne informacije da vrlo lako možemo doći do njih i smatram da svaka osoba je odgovorna, naravno, za sebe i za svoj život, tako da prva stvar je edukacija. Takođe, ljudi ne treba da beže od te neke psihološke pomoći i podrške, koja mislim da je i te kako potrebna, jer negde smatram da ja sam kao dete dobila dijabetes i ja nisam znala za svet pre dijabetesa. Što kasnije, pogotovo deca ako dobiju pubertetu i tako dalje, teže prihvataju jednostavno, jer su navikli na neki način života i sada im se to menja i tako dalje. Tako da potražiti pomoć u tom smislu uopšte ne treba da predstavlja bauk. Tako da bih i negde i to posavetovala ljudima da rade. I meni nešto što je pomoglo, a to su druge osobe koje imaju dijabetes. Ja bih prvo tu osobu pustila da prođe ono prvo stanje šoka, a onda bih sa njom razgovarala i volela bih da joj ispričam kako je to kod mene išlo, a kako je išlo. Dobila sam dijabetes sa 7 godina, ali me nije sprečio da završim osnovnu, srednju školu, fakultet, sad sam čak i na doktorskim studijama i ostvarila sam sve ciljeve koje sam do sada imala. Dakle, meni dijabetes zaista nije bio prepreka i volela bih onda tu osobu da ubedim da ni njoj neće biti. Samo je bitno da ga čuva, kao i svoje ukućane. Prva poruka bi bila: ne plašite se. Svakako, trenutak kada saznajemo da imamo dijabetes jeste jedan od velikih šokova i jeste nešto što nas potpuno poremeti, ali u tim trenucima čak i je okej plašiti se, ali u smislu suočite se sa tim strahom i prebrodite ga što pre, jer će to biti bolje za vas. S druge strane, druga poruka bi mogla biti: nemojte dopustiti da vas dijabetes puta. U redu je da imamo dobre i loše dane. To se svakome dešava. Nama sa dijabetesom je to možda češće, ali je poenta da posle svakog lošeg dana dolazi i onaj dobar. Ponekad se moramo malo više potruditi da bismo neki loš dan pretvorili u dobar, ali suština je u tome da iako dođe taj loš dan, taj loš trenutak, proći će, stvari će se na neki način vratiti u normalu i moći ćemo da nastavimo dalje. A što je više tih dobrih dana, to će naša regulacija dijabetesa biti bolja i moći ćemo da vodimo bolji i kvalitetniji život.
Da nema, znači, ono kao, ok, desilo se, daj sad da vidimo šta trebamo da uradimo da budemo dobro. Znači, nije, naravno, nije lako, pogotovo koju god, i čovjek kad se prehladi, pa nije ok sa tim, smeta mu to. Ovo je činjenično stanje, desilo se, daj da vidimo šta možemo da uradimo, da mogu da budem dobro i da mogu da funkcionišem. Znači, sad postoje toliko, je sve uznapredovalo naspram, znači, ovih 20-30 godina zadnjih, da to malo je olakšan, da kažemo, pojednostavljen način života osobe sa dijabetesom. Ukoliko znači, osoba koja dobije dijabetes, da li je dete, mlada osoba ili starija, ukoliko joj to teško padne, treba da se javi stručnim licima, psiholozima i da popriča o tome, kao i porodica. Znači, prosto nekako da prihvate i da budu pozitivni. Jako je bitna ta podrška porodice i svog, da kažemo, svog okruženja najužeg, prijatelji, drugari, porodica, čak kolege, i da prosto nekako i da osoba s dijabetesom se što više informiše i edukuje o dijabetesu. Danas postoje toliko videa informacija da se edukuje o svojoj bolesti. Postoje udruženja koja su meni promenila život, tačnije ljudi u tim udruženjima su meni promenili život. Jer tamo vlada jedna posebna energija, posebna emocija i posebno povezivanje sa tim ljudima, što je od ključnog značaja oko prihvatanja bolesti. Ne znam zašto, ali prva pomisao na dijabetes koja mi pada na pamet trenutno jeste da je dijabetes kao jutarnja kafa. Kada čujem reč dijabetes, pomislim iste sekunde na odgovornost. Prvo što pomislim kada čujem reč dijabetes, pomislim na sebe. To mi je neodvojiva celina. Kada neko govori o dijabetesu, često pomislim, evo ga, neko moj. Meni prva, znači, asocijacija na dijabetes je, su ljudi koje znam sa dijabetesom. I osmeh na licu, eto, to je. Ja tu borbu na koju pomislim kada neko kaže dijabetes, ne vidim samo kao nešto negativno, već i kao veoma pozitivno, zato što znam da u toj borbi uvek imamo i saborce. A kada imamo saborce, onda znamo da je ta mogućnost po pitanju pobede mnogo bliža i mnogo sigurnija nego da smo u tome potpuno sami. Jednostavno, dijabetes u meni budi neko specijalno osjećanje koje nije čak ni moguće opisati rečima, ali zaista mi je prva misao kad kažem dijabetes kao, neko toplo, toplo osjećanje iz mene izlazi i ta neka kao osmeh na licu i zahvalnost, jer vidim koliko sam bogat čovjek jer imam sve te ljude oko sebe za prijatelj. Meni dijabetes, mislim, to nije emocija, možda jeste kao neka muzika. Znaš, nekad onako tiha, nekad klasična, nekad su bubnjevi, nekad je latino. Ali definitivno kod mene se uvek peva i đuska, tako da dobro je.